Maskum Podcast predstavlja Četiri četvrtine. Sa vama je Maja Cvetković. Dobar dan, dobrodošli u Četiri četvrtine, podcast koji vodi Maja Cvetković, to jest ja. A moj gost danas je jedan fenomenalni fotograf, vrlo posvećen svom radu i za sebe ima ogromnu karijeru, Brajan Rašić. Brajane, kako si, šta radiš? Hvala ti, Majo, što si me pozvala. I dobro sam, hvala Bogu, i šta radim? Ne radim ništa, to je najlepše, valjda. Nije, radim, uvijek nešto radim. Zapravo, kad me već pitaš, mogu i da kažem da spremam jednu veliku izložbu. Mislim da je to najveća izložba moja u ovom kraju Balkana, mislim, u Narodnom muzeju u Zrenjaninu. 30. juna ovog meseca, otvaranje u 8 sati. To je neka vrsta retrospektivne izložbe, biće naravno Stonesi, Bowie, zato nešto Gilmore, ti moji kao klijenti slavni, ali će biti, dotačinjeću se moje karijere, znači bit će i vrlo starih nekih fotografija sa poznatim ljudima, naravno. Koliko će biti radova? Pojma nemam, to tek ogroman je prostor i bit će ogromno, bit će veliki broj fotografija. Još uvijek radimo na tome, znaš, radim sa dobrim ljudima, imamo dobro razumevanje i mislim da ćemo napraviti nešto sjajno. Dobro, ćemo moći iz Beograda da se ide, kako si nešto to planirao? Pa, znaš kako, ja mislim da ukoliko bude zainteresovanih ljudi, neka se javi meni u inbox, jer ja mislim, ako kažem, ako nekog interesuje, išao bi, i to je nezgodno što je radni dan, sreda, ali, ponavljam, u 8 sati je zvanično otvaranje, što znači da bi negde oko pola sedam krenuo neki autobus, u zavisnosti od ljudi, ili neki minibus, ili nešto što mi daju u Zrenjaninu, pa bi se, imat ćemo neko ko će to ovde sve da organizuje, a mislim, mogu i meni ljudi da se jave, ako su zainteresovani, pa ćemo da im pomognemo da se ostvari to. To će sigurno biti fenomenalno, jer ti imaš stvarno baš veliku karijeru. Ja tvrdim da će biti fenomenalno. Mislim, ja sam u principu skroman čovjek, ali kada gledam te, pošto sam oči su mi ispale zadnjih nekoliko nedelja, preturao sam po fajlovima i tražio te slike, i znaš, kad gledam te moje fotografije, ja ne vidim to kao da sam ja to radio, nego ih gledam kao fotografije, i s tog aspekta ono što ja vidim, to nije normalno. Biće nekih fotki koje niko nije na svetu video još, znaš, i Stonesa neki novih, i ono kad sam snima na Bini, i to mi biće zaista posebno nešto. Super, ajde, jedva čekamo. Sve kad si pomenula nešto, sam htjela da te pitam, što mi je palo na pamet, jel si nekada imao problem sa videom, u smislu da nosiš naočare i to, pošto ti je vid najdragocenije u tvom poslu? Pa znaš šta, s obzirom na moje godine, tek sad nešto, a ne nosim naočare, ja jako dobro vidim još uvek, znaš. Međutim, kad je kompjuter u pitanju, čak mogu i telefon još mogu, ali čini mi se da sve teže. Ja sam imao te neke operacije, ono, oka, znaš, ono, katarakta, kako se zove to. Skinuo sam i ok, mi dioptrije, baš sam neki dan ovde uzao nove naočare, su mi oči ispadale, kao što kaže, i tehnologija napreduje, kaže, ovo nešto za kompjuter, plavo svetlo, ne pušta, ovo, ono, stvarno je super, znaš, i pomaže mi sad i tako, ali u principu sve ono što je malo dalje, da kažem, jer ja sam dalekovid, valjda, ne znam, tako da. I vidim još uvek, hvala Bogu. Trenirao sam oči, znaš, kao gledaš kroz aparat, ceo život, ili 40 godina bar i više,
Ne znam da li sam pametno rekao ili nisam, da s druge i s jedne strane se oči umaraju, s druge strane možda se i treniraju da vide. Pa tu meni je bilo okej do sad. Ajde da se vratimo malo u prošlost. Rođen si na Dorćulu. Koju su ti srednju školu išao? Jel si studirao nešto? U srednju jesam. Znači ovako, početak je, osnovna škola me bila preko puta kuće u Skenderbegu, Janko Veselinović. Mm-hmm. Kad sam ja krenuo u osmi razred, to je, tad je počelo neko usmereno obrazovanje. Tako je. I tu je bila napravljena neka drvodeljačka, drvna da. Škola, a Janko se preselio u Šumice kao. U to vreme su izgradili braća Baruh školu, te godine, tako da su svi otišli dole u braća Baruh, a ja valjda, pošto sam bio baš na samoj granici, danas se Dorćul zove, Bog te pita, ja ne znam dokle sve do. To je nama bio, Dorćul je bilo do Dušanove i dole. A ja, pošto sam bio u Skenderbegu jedna ispod, meni je pripalo da odem, svega nas nekoliko je otišlo u Peruagu, u Jovanovu ulicu. Tako da sam završio osnovno u Peruagi i to je bilo fenomenalno, jer... znaš, ono, kad ideš u školu, svi znaju te, navikne se i sve nekako... kao normalno. A ja kad sam došao u ovu Peruagu školu, ja sam postao neki new kid in town. I to je neviđeno bilo. Odjedno sam ukapirao da svi nešto, kao znaš, obraćaju pažnju na mene, svi su na, nekako... bio sam nov pa interesantan, valjda, znaš, ovde to ono, znaš, odrastao zajedno s klincima i klincezama. I tako da je to. Onda sam išao u prvu beogradsku gimnaziju, što je isto moje ulice odakle se ulazi iz Skenderbegova, nikad nismo... Dobro, tebi je bilo važno da budeš blizu. Pa tako je ispadalo, znaš, život. Nije mi bilo važno. Jeste, ima prednosti svoje kad nešto zaboraviš. Mislim, u osnovnu školu ja sam preskakao ogradu. Znači, ono, minut pre početka nastave, ono, krenemo u školu, to su te neke kao prednosti. I onda sam u PMF-u upisao turizam i mislim, to, i onda sam otišao da, to je to. A kad je počela fotografija da te zanima? Pa još kao mali, znaš, ja sam uzimao Ćaletov aparat, ujako, sve nešto, familije i interesovalo me to. Nedavno sam provalio da u stvari moje prve filmove sam razvijao u Vasinoj ulici Foto Vojn, znam. I ali nekako je čudno, znaš, dugo nisam bio ovde, ja sam mislio to na drugom mestu, znaš, kao da se premestio, a verovatno nije, ali tu sam prve filmove donao dok ja sam nisam naučio. Ja sam bio u fazonu, interesuje me fotografija, ali onda me interesovali kako se to razvija film i kako se pravi slika i tu ništa, ono, to je bilo nešto moje, kao to sam ja tako, eto, volao. Ako je li ti pokazivao neko ili? Pa jeste, imao sam ne znam, te filmove, to sve piše, znaš, samo treba da hoćeš, inače sve piše i koja temperatura i one doze i koliko minuta ovo, koliko treba se produži, osetljivost filma i tako dalje. A za fotografije, sećam se, Mališ mi je pokazio to, jedan fini čovjek, ne, nije s nama dugo vremena, i on mi je, znaš, nikad ne mogu da zaboravim taj moment, znaš, ono, beli papir i mi u nekoj maloj prostoriji koja je laboratorija bila i on pusti svetlo i to nešto rukama, i onda razvijač i izađe slika. Ja. To je, ja mislim da je to je bilo to. Znaš, to kad vidiš još i tim godinama, to je stvarno mnogo davno bilo. I nekako ja sam to poželao da sam radim. Vrlo brzo sam sam i pravio i razvijao filmove i pravio fotografije i tako. A koncertna fotografija, u to vreme su dolazile bendovi, znaš, ja ti pričam o 70. godinama sad, ja sam recimo gledao Ike i Tinu Turner dva puta. Da, čekaj, ti si 54. koje si ti gledao? Jeste, da.
I iste godine sam rođen kad je rock'n'roll. Ko zna, zna, ko ne zna, nije važno. Ili to kažu da je rock'n'roll 54. Elvis kada je ušao u Sun Studio, bla, bla, bla. I tako, jednostavno, da, kad su počeli ti koncerti, pa ja sam gledao 70. godine Blood, Sweat and Tears, Natašu, na primjer. Znaš, to kao sa zvučenje, kao pre milion godina. Ali te neki bendovi kad su dolazili, kao Jethro Tull, Deep Purple, kako mi kažemo, i to, ja sam uzimao ono aparat, stavim ispod, znaš, i ugasa svetla ispred bine, niko ništa. Dobro, nisu te pretresali na ulazu da ne može se fotovati aparat? Ma kako? Drugo, ja sam znao, imao sam neke fore kad te pretresu, ja gurnem to nazvu, ako pokažem nešto. Znaš, ne znam baš da li su pretresali, ali onog trenutka kad su uvod svetla, ja stanem ispred bine, tu je bilo par ljudi kao fotografa, pa niko me ništa ne pita, znaš, ja slikam. I onda smo pravili te slike za društvo, ove koje su bile na koncertu, kao ja... Sve si sačuvao te fotografije iz tog prvog... Pa ima, nažalost, mnogo tih fotografija, to je s filmova, znaš. To je bilo vreme kada ja još nisam znao ono sve što sam trebao da znam, pa sam pozemljivo filmove, da kao, znaš, dam nekom ko zna da pravi, pa se to onda grebali filmovi, pa ovo, ono, znaš, dok nisam počeo da isečem i stavljam u spremnice. Kao, na primjer, videla si izložbu, mislim, to je 81. godine, fotografija, znaš. To je jako malo intervencije, to su tako, ljudi koji su radili, imali su skenove, ok, to je sve digitalizovano, ali ništa im ne fale, znaš, ja sam već 81. godine čuvao, to sve stoje lepo u spremnicama i nema šanse da se, znaš, ogrebe ili nešto. A ove, to je bilo u rolni, pa da ti zauzme manje mesta, ti ono zategneš, kao da to, znaš, mislim, čak se dan danas čudim sam sebi, kako sam bio glup, znaš, nisam razmišljao da to je muzija, da to ne treba tako, da, znaš, ali... Čovjek se uče dok je živ. Kaži mi, koji ti je prvi zvanično nekako posao fotografa? Kad si prvi put dobio honorar za neko? Šta si prvo radio? A možda se setiš? Pa verovala ti ili ne, mislim, zvanično, prvi moj posao zvaničan je Led Zeppelin. Dobro, nije. U Briselu. Aha, dobro, ali ne mislim u Beogradu pre toga. Ne, u Beogradu ništa, ja nisam postojao, znaš. Ja mislim, znao sam, imao sam drugove i sve to, ali ja nisam postojao kao fotograf u Beogradu. Ja sam postojao to što sam danas u Londonu. A fora sa tim koncertom Led Zeppelin, ja sam zvao kompanije Ploča i govorim kao sam ja fotograf iz Jugoslavije, ovo ono, i on mi davali pasove, znaš. I to je funkcionisalo, ja sam slikao Clash, ne znam, onako, vrlo interesantne bendove, bez ikakvih problema. I onda zovem ja Atlantik koji je radio taj Led Zeppelin i ja, tu je desilo se ono što je bilo neminovno, znaš, ispostavilo se da je taj neki Daniel Švajcarac, International Department, on kaže, iz Jugoslavije, kaže, znam ja Vicana Vicanović, ja polnesec, kao u Londonu, kaže, a Vican, pa znam ja Jukebox. Ja ne znam, sad ono kao, znaš, malo ti neprijatno, ali to je bio presudan trenutak, zato što sam ja zvao ovde Ortaka, koji me spojio sa Jukeboxom, i prvi put sam pričao sa Ćirom, koji je tada bio urednik, i ubeđivo ga, ono je, ako mi pošaljete, to je bilo vreme telefaksa, ako mi pošaljete telefaks u Atlantik, ovo je broj, ja ću da slikam Zeppeline u Briselu i poslaću vam slike. I kako je u slučaju hteo, Ćira mi je verovao. Neću slika. Nismo se znali, znaš. Verovao je, to je moje priči, i ja sam otišao iz Londona u Brisel,
i fotko sam, bile su neki nenormalni uslovi, imam fotke, mislim, ali i što je najgore, ja sam u to vreme, znaš, seko slajdovi, slao originale, koji su tu na buljacima kupovali ljudi posle godinama, čuo sam, pa su štampali ovaj poster neki, kao, tako, to mi je početak karijere, kao Jimmy Page, znaš. Da, pa lep početak. Pa lepe početak, ali iz nekog, kažem, iz vrlo čudne priče. I kada su ljudi ovde shvatili da ja to umem da radim i da nisam ih slagao, onda su me pitali, ti još radio nešto, kažem, po Clash neki dan se, Clash, kao, poruku da, pa znaš da pišeš, poruku zna. Ja sam počeo karijeru, znaš, ono, prodavao sam slike, ali moraš tekst da imaš, znaš. I onda kasnije, kad su videli, tu su me valjda ispitivali, ono se kaže, onda su me spojili sa mojim dragim drugarom koji nije više sa nama, sa Sašom Stojanovićem, i onda smo mi postali Terrible Twins, kako su nas zvali. Ništa, ajde da čujemo sad malo muzike, pa da se vratimo onda na još malo period Londona. We'll be right back.
you boys and girls. London calling, now don't look to us. Phony Beatlemania has bitten the dust. London calling, see we ain't got no swing except for the rain and the crunch of things. The ice age is coming, the sun's zooming in. Meltdown expected, the wheat is going thin. Engines stop running, but I have no fear, 'cause London is drowning. I live by the river to the imitation zone. Forget it, brother, you can go it alone. London calling to the zombies of death. Quit holding out and draw another breath. London calling, and I don't wanna shout, but while we were talking, I saw you nodding out. London calling, see we ain't got no hide, except for that one with the yellowy eyes. The ice age is coming, the sun's zooming in. Engines stop running, the wheat is going thin. A nuclear error, but I have no fear, 'cause London is drowning. Zašto si otišao od London? Kako i zašto? Znači, koja je to godina otprilike? 79. Dobro, i šta tad nije valjalo u Jugoslaviji? Ma nije, nikad nisam bežao od nečega, znaš. Ja to volim da potenciram. Meni je bilo sjajno u Jugi. Dolazili su te neki bendovi, imao sam dobro društvo, devojke, zezanje. Mislim, bilo je super vreme. Međutim, ja sam počeo da radim honorarno za Jugotours. I dođe šef ujutru i kaže, ima mesto za London, kao, ili ima neko, reku, ja ću. I sad vidi, ja se sećam, ja, pošto kao radim za Jugotours, preko studentske, ali kao, znaš, radim, i nešto 7 dana ili koliko je bilo, ali ne, 7 dana, Hotel Royal National u centru Londona, sve to ko naplaćuju nama iz Jugotoursa 150.000, aranžman je bio 450.000, a radi tvoje informacije moja plata bila recimo 1.100.000. Znači 150, ono to kao za dž. I tako ti ja krenem u London i kako je Tela Subina tamo neku, nađem devojku i neka ljubav se desi, više sa njene strane nego sa moje, ali sam ja tu dobio neke ideje, znaš, i znao sam i njene roditelje i sve to, što mi kasnije tetka Soka moja, kada sam odšao kod nje, ona kaže, ženiš se? Ja kažem, kako je? Kaže, pa to kod Engleza tako, ako ste primili u kuću i sve to, on reče, i ja pobegao odmah glavom bez obzira. Nije baš tako, ali jeste. Uglavnom, zahvaljujući toj Niki, koja je ono, znaš, scena autobus koji ide na aerodrom, kao Niki stoji,
maše, plače, a svi me zajebavaju s oproštenjem u autobusu, ono, znaš, kao ja, ali ja sam se vratio za novu godinu, nešto tamo, i onda se desilo da mi je rekao šef da uskoro neće biti tih Londona, da se sprema nešto, to je već bilo naš vreme kada je Tito bio bolestan, i ja ga zamolim, rekao šefe, može još jedna karta za London? Ovo je jeftino, ono kao da... On kaže, može. I ja odem. I ne vratiš se. I ne vrati se, ali ne sa idejom da se ne vratim. Nego ko idem u London, pa šta bude, lovi su već ono, ja kao počet tamo da živim, ovo me voleli, sve bilo džabe, ja... Mislim, jeo sam, velika, jedna divna porodica, 4 sestre, jedan brat, deda, jedan kučka Elza, mislim, fenomenalno, znaš, što su divne iskustva, i oni su me stvarno gotivili ljudi, i međutim, ja sam počeo neprijedno se osjećam, znaš, ono, jedeš, piješ, nešto, kao, pa sam onda počeo da im daje neke pare, i onda tata me, moj pokojni, ubedi da odem kod legendarne tetka Soke, znaš, nju su znali Ljuba, Gile iz Orgazma, Goran Cvetić, on je čak i živo jedno vreme, zajedno smo bili kod tetka Soke, ona izdavala sobe, Vlada pokojni, mislim, znaš, dolazili su ljudi, ona je bila onako matura žena, ali vedra i vesela i nasmejana, i svi su znali tetka Soku prilike, znaš, ona je recimo u vezi tetka Sokića, kažem dve stvari. Recimo, sutradan neko me zove telefonom, kaže, ko ti ona devojčica što sam juče pričao? Ona tako ima piskav glas. Kaže, pa to je jedna od 78 godina devojčica, znaš. A najveći fazon, i to sam naučio sa tetka Sokom, ona kaže, kad dođem u kući, recimo, ona kaže, zvao te neko telefonom? Ja kaže, pa kom je zvao? Ona kaže, ne znam. Kaže, što niste pitali? Kaže, ako te treba, zvaće te opet. To su divna vremena, znaš, telefon, kućni, ništa, mobilni telefoni, znači telefon kod, te zove, ono, zove te sutra ponovo, nisi bio kući, on te zove ponovo, da, i kasnije mobilni telefoni nema, ako se ne veš na telefon, izgubio s posao. Da. Bukvalno, znaš, on odmah zove drugog. Ali u ono vreme to je, znaš, bilo nekako normalne. Kaže, ako te treba, naći ćete. Da. Ajde da se vratimo, znači prvi posao Led Zeppelin, i kako je onda krenulo dalje? Pa to je već, znaš, ja sam već tad se muvao po tim svim kompanijama, svi su me već, svi, mislim, veliki broj, tad je bilo više kompanije, bilo je EMI, W, danas ima jedna ili dve, valjda, znaš. To je pre tog corporate biznisa, i znali su me ljudi po tim kompanijama, i onda smo i Saša i ja zajedno odlazili, on je radio intervjue, ja sam fotko, dobijali ploče, majice, divna vremena, znaš, ono, mislim, ta 80. godine, to, s tim što sam ja naučio, znaš, kao sad kad bi ti pričao, znaš, uvek te važe, nekad je bilo bolje, znaš, je tako je bilo i 70-ih bolje, 60-ih najbolje, jer što sam ja uvatio 80-te, koje u stvari mene uopšte nisu interesovali. Ja došao tamo, znaš, onda gledamo neki kađa Gugu, Duran Duran, mislim, Boy George, Karcakla, ko šta je bre ovo? A danas, ne sam danas, već više godina, znaš, ja sam ponosan da sam video to i fotku i sve to, to je okej, ali znaš, ono, mi ovde nekako u to vreme, ili si Beatles ili Rolling Stones, i sad kakvi kađa Gugu i čuda i bakrače i tako. Da, a kad si pomenuo ovo da su ti davali ploče i to, ja sam čula da ti imaš baš dobru kolekciju. Jesi pa to sve čuvao ili kako si sad... Vrlo, ja sam... Znaš kako, moje ploče iz 70. godina su nove, zato što ja nikom ne dam ploče, a ja ih slušam na mojim spravama i pazim, i to je vrlo jednostavna priča, poštovanje,
to je poštovanje prema muzici i ja kada slušam muziku, ja slušam muziku. Znači, ako... I koja ti je najomiljenija ploča koju imaš? Uf. Šta misliš da si najviše puta pustio na svoj gramof? Znaš, od prilike. Pa ne znam, ali pa sad ti kažem, imam recimo sve ploče Stonesa, znaš, imam sve ploče Beatlesa, imam sve ploče Zeppelina, šta, ne znam, čak i ovde sam nabavio neke ploče koje nisam mogao tamo da nabavim mnogo skupo, ovaj, Eric Burdon, Declares the War, prvi album, kao to sam ovde kupio, no, ali nova ploča iz tog vremena, mislim, američka, original, znaš, fenomenal, zato što je bilo uvek ovde ljudi koji su voljeli sve, i onda kaže ove, ja ne bi to nikad prodao, nego treba mi pare, znaš, 4000, ma evo ti 4000, kakve, mislim, brate, to znaš, tamo bi koštalo ko Svetog Petra Kajgana. I ovaj, ne znam, ne bi mogao da ti dobro, kažem. Znači neka od Stonesa da kažemo. Pa ja volim, obožavam recimo Let It Bleed od Stonesa, najviše od Beatlesa volim ili Belly Album ili Abbey Road, ne znam, volim prvi album Led Zeppelina, koje su, volim taj Declares the War, Eric Burdon, znaš, sve novi, kao Taylor Swift, sve novi ovi izvođači, mislim. Pazi, ja sam radi posla pratio šta se dešava u muzici i to je bilo vrlo bitno. Ja sam morao da znam sve, ja sam slušao radio i slušao sam sve te hitove i sa poštovanjem, naravno. Radio sam ja s Taylor Swift, pokrio sam ja njen veliki koncert u Hyde Parku, baš za nju, bit će slika s te... Ovaj, na izložbi sad, aha. Na izložbi, ovaj. To ono, znaš, ono kad stavi moju sliku na Instagram, to ono, milijarde ljudi, to ono, lajkuju, znaš. I on neki dan je ovaj, ili neki mesec, nije važno, Liam Gallagher stavio moju sliku, pa znam, ja, Stones imaju moje slike i sve to, ono, kao, to je obiš, ono, 3000, 30000, 40000, Liam Gallagher, on čuvena moja slika kad prosipa pivo kao u mene, ovaj, i on potpiše i Getty i moje ime, to je sad ima oko 120.000 lajkova, mislim, to su, znaš, ono, dobro, ovi, naravno, Taylor Swift, ona ima milione lajkova, znaš, sve to su neka poređenja, znači, kada govorimo, recimo, pa sve sam rekao, znaš, to on si imaju 10.000, Gallagher ima 100.000, a Taylor Swift 30 milione. Da. I to ti govori sve kako jeste. Možeš ti da voliš šta voli, ali znaš se šta radi posao. Ja kad Taylor Swift slikam, onda pravim pare. Kad slikam Stonese, oni imaju para zato što meni malo daju. Razumeš? Ali ja slikam Stones, njihov fotograf, onda ti imaš, piše ovo, ovo je Stones fotograf, to oni mi što ti daje, to nije ništa. Da, ništa, ajde slušamo Stonese. Da ti kažem samo još jednu stvar za Stonese, s ponosom. 7. juna, da. Jula, izvini, 7. jula, dan borca, ovaj, u Engleskoj izlazi oficijelna ploča grupe Rolling Stones Live at Copacabana Beach. To je bio moj prvi posao za Stonese. To ćemo da pričamo posebno, da. I naravno, naslovna strana koju sam video, ne znam drugo, sve moje slike, to će biti moja prva naslovna strana grupe Rolling Stones. Da, baš sam okačio na Facebook, ovaj, mislim, pazi, znaš, ono, da mi neko rekao da, imam ja ono, kako se zove, Sweet Summer Sun, to sam radio za njih u Londonu koncert, imao puno slika unutra i sve to, ali nije naslovna strana, tu nešto slikala publika, nešto bina, bez veze, znaš, tokom dana, ali ovdje su sve moje slike, znači, izmontirani oni kao posebno Charlie, kad sam bio na bini, pored njega, kad se okrenuo prema tebi, e, nisu tu, ta će verovatno unutra, nego ono kao gleda napred, to je iz te serije koju znaš, da. Ništa, ajde da slušamo onda Stonese, pa posle malo da pričamo o vremenu koji si proveo sa njim. I'm a bleeping
All I can ever be to you is the darkness that we know and this regret I got accustomed to. Once was the ride when we were at our height, waiting for you in the hotel at night. I knew I had him at my match, but every moment we get snatched. I don't know why I got so attached. It's my responsibility, and you don't own nothing to me but to walk away. I have no capacity. He walks away, the sun goes down. He takes the day, but I'm grown. And in your way, in this blue shade, my tears dry on their own. I don't understand, why do I stress the man when there's so many bigger things at hand? We could have never had it all, we had to hit a wall. So this is inevitable withdrawal. Even if I stop wanting you and perspective for shit's true, I'll be some next man's other woman. So I can't upgrade myself again. I should just be my own best friend. I fuck myself in the head with stupid man. He walks away, the sun goes down. Say no regrets and no most of no day. Cause as we kiss goodbye, the sun sets. So we are history. The shadow covers me. The sky above blaze. Lonely lovers see. He walks away. The sun goes down. Kaži mi, dobro, taj Rio je bio ključna stvar za Stonesa, ti si njih i pre toga slikao, je tako, to jest fotkao? Pa, Rio je ključna stvar za mene najviše. Zašto? Zato što je to bio prvi posao moj za Stones. Ja sam slikao Stones, pazi, ja sam Stones gledao 73. godine u Švajcarskoj prvi put. 76. u Zagrebu, slikao iz drugog reda, kamerom nekom, opet tuđom. Od 80. godina Bog zna koliko puta sam bio i u Americi i sliko, čak sam imao i privilegije negde, ja mislim u Washingtonu da je to bilo, Big Jim Gallahan koji je njihov bodyguard bio u to vreme, Hogan i ja koji smo došli kao iz Engleske da slikamo prvi koncert na turneji Stonesa, što je uvijek najbitnije, znaš, posle jer oni ništa ne menjaju, možda kad dođu u Evropu, nešto kao pravo. I to je bilo vreme filma još, znaš. I Hogi ja pitam Jima, kao, pazi, toliko je bilo fotografa, to nije normalno. Deli su, recimo, valjda u tri grupe po, ne znam, 10 s jedne strane, 10 s druge strane. Ispred Ronnie, ispred Kita. Mi se parkiramo ispred Kita i pitamo ovog Jima, Jim, možemo mi da ostanemo još tri? Znaš, jer kao slika se tri pesme. Tri prve uvijek. Tri prve, da. Ali, pošto ima mnogo gleda ovih fotografa, onda slika su i druge, kako, od četvrta, peta, šesta. I još jednom, znači,
ja ostanem 9 pesama, 18 filmova izađem napolje, to ne, ne normalno, znaš. Ovaj, tako da sam imao neke privilegije ranije, ali ovaj, u principu je bilo 3 pesme, sad je 2 pesme, sa slikaš ih negde, ono, sa mixing deska, sve drugačije, znaš. Nema da su kakva Bina, mislim, ja sam bio snima na Bini, Glastonbury, u Riju, u Hyde Parku, imam slike ja na Bini, ma kakva Bina, to ne može niko da priđe sad, ono, promene se stvari, znaš, jednostavno, neke mi ne trebe, valjda više, no, i to je to. I kako je izgledala ta turneja sa njima? Pa, znaš kako, mislim, oni nisu nešto ljudi koji se druže, znaš, pre svega, to je najinteresantnija stvar. Svako za sebe. Oni se druže samo na Bini. Ovo ostalo, Kit je sam, Mik radi, znaš, ono, ja gledam ovaj, i ovaj i ostali ti neki, ne samo Stonsi, nego band kao koje je sa Stonsima. Oni su, recimo, u Rimu, sećam se, you can't always get what you want, ono stvar kao radili su tu turneju da su svugde imali neki hor nekih dece ili nešto koje pevaju, znaš, tu pesmu s njima, ja ono stojim i gledam i sad kao, znaš, ta deca dođu, Mik, Charlie sedne za bubnjeve u nekom traileru, kao naš lupa, kao bubnjeve, Mik nešto peva, ovi kao, ajde idemo deca, jedan minut, to je proba. Ok, vidimo se gore, znaš. To je kao kad Chuck Berry izađe na Binu, a na Bini ga čekaju 3 čoveka koje nikad nije video. Ili 2. Ja mislim samo bas i bubanj, ako se ne vara. Znači, on kad krene da svira nešto, to je ko abeceda, ono, znaš, ja mislim, on samo radi svoj posao i svira. Oni ne pogleda ih, ni ne zna ko je to. Samo uzme pare, stavi da vidi gde, stalno gleda gde su mu pare. To najvažnije. Ne veruje nikom. I ovaj, ovi sviraju, ali znaš, mislim, to je fora. Tako i Stonsi, znaš, oni u jednostavno na Bini su Stonsi, a van Bine to je svako na svoje. Dobro, kako si ti dobio taj njihov fotopas zvaničan? Kako pa to je sve išlo preko PR, znaš, ljudi koji te poznaju, gde si stekao poverenje i znaju valjda kvalitet koji nudiš i onda te ono pitaju bukvalno nešto što ti ne odbiješ, znaš, mislim, nisam ja tražio da bude njihov fotor, mene su oni zvali da budem fotor i to je kao velika čast, znaš. I ovaj, sad moram da kažem, na ovoj izložbi što sam rekao, znaš, dobro, ja izlažem neke slike koje ne bi smeo da izlažem. Mislim, ne bi smeo, nije to kao, nego to su slike, ja kad radim za njih, to su njihove slike. Oni mi daju $1,000 u kešu, ja potpišem da je to, ja odvojim prve 2 pesme, kao, znaš, i to koristim i eventualno možda neko što su oni kao rekli ovo je okej, ovo ćemo mi da koristim, onda kao uzmem i ja to, znaš. Ali, ovaj, sad će ljudi da vide neke stvari koje niko nije vidio na svetu. Mislim, možda u Peru su neke videle, pošto sam u Peru izlagao Stonse kad su oni svirali. Ovaj, ali znaš, imam slika nenormalno dobri svotki koje kao ne može niko da vidi, ma ajde bro, Srbije, evo, ovo, znači, da, evo prilike da. A kaži mi, ti menadžeri i ljudi koji su oko njih, jesu ti oni nekako govorili na čemu je akcenat, koliko je te koncert izrežiran, šta treba uhvatiti ili si imao neku slobodu? Ne, ne, jedina stvar koju će da ti kažu ljudi koji rade sa njima je koliko najviše slika smiješ. Pazi, ja radim koncert, onda odem u hotel, to je greota, znaš, uvijek budem u nekim najboljim hotelima, ja nikad ne spavam, pošto celu noć radim,
i onda ujutru 10 sati prezentacija, znaš, i onda ti kažu 4 slike Mika, 4 slike Richardsa, par slika Charlie Wattsa, i ti to moraš sad njima da izabereš, i oni posle koncerta sve kartice uzimaju, downloadiraju, znaš, to je kao red. Ali najveća tragedija je od svega, znaš, to je sve kao zvuči, oni su u kontroli, ali pazi, kada su Stones izdavali neka reizdanja, na primjer ono, kad su bili Virgin, rekao, pazi, Bugari su pravili bolje omote ploče nego Stones. Oni su bili neke fotokopije njihovih omota. Oni nemaju pojma, ako trebaju neku sliku, oni mene zovu. Ili neko ko je sliko. Ja ne mogu da verujem, ja sam video moje slike na ovoj Copacabani, što sam ti rekao, da su oni uopšte znali gde je to. Jel, to su enormne količine, pa svaki koncert neko slika. To su enormne količine fotke, znaš. I sad naći to, to je njima lakše, mene okrenu, kažu, e, real. Ok, evo, pošli. Ali nisu. Ovo su ovaj, sami uradili. Valjda je bio veliki koncert, pa onda neko, možda posebno mesto, ne znam. Yeah.
mi treba, ti mi zakucaš u glavu. Bilo je svega, bilo je sunca, kiše pa snega. Bilo je perja, težeg od gvožđa, želje za ukusom kiselog grožđa. Brzo smo stigli, pošli smo dole, visoko se digli. U stranu gurali Sizifov kamen, palili vatru, širili plamen. Sve što mi treba ti mi zakucaš u glavu. I koliko si luda, toliko si u pravu. Hodaš po žici, balansiraš čuda. Koliko si luda, toliko si luda, toliko si luda. Koliko mi trebaš, neka ne razumeš kroza, neka ni ne baš. Sebe ne štediš, mene ne štediš. A koliko si luda, toliko i vrediš. Neću da lažem, parčiće biram kako da slažem. Svakako nema tačnog rešenja, sa svakim dahom slika se menja. I menja, i menja, i menja. I sve što mi treba ti mi zakucaš u glavu. I koliko si luda, koliko si u pravu. Hodaš po žici, balansiraš čuda. Koliko si luda, koliko si luda, koliko si luda. Koliko mi trebaš, neka me razumeš kroza, neka ni ne baš, sebe ne štediš. Mene, kaže mi, ti si radio jednu specifičnu fotografiju zato što je to bio njen poslednji koncert. Možda je to prvi put u životu da se slikao nekog, mislim, ja pretpostavljam sad da se slikao nekog u takvom stanju gde je užasno teško i to plasirati. Pričamo o Amy Winehouse. Koliko ti je bilo teško da uopšte izabereš fotku, stanje u kome se ona nalazila, da je to poslednji koncert, kako si se tu lomio, šta da objaviš? Vidi ovako, ja sam fotograf, ti si muzičar. Ako ti mene iznajmiš da radim tvoje fotke, moja je dužnost da ti budeš dobro, da dobro izgledaš na tim fotkama. To je, ja tako to doživljam. Tako je. Znači, ja radim posao da tebe prezentujem u najboljem svetu. Kad je Amy imala taj koncert u Beogradu i ja došao kao njen fotograf, igrom slučaja u Beogradu, sve ono neverovatno, i još su mi, ono, da ne kažem šta, mislim, svi zbog toga što kao ja, jedini ja mogu da slikam. Svi su bili ljuti na mene, kao da je to bila neka moja odluka. Pričamo da, o Srbima ili? O Srbima, mm-hmm. Da. Sve novi na ovo, u tolikoj meri da sam ja rekao da ću ja svima da dam, poklonim tri fotke. I onda mi je PR koji je radio koncert dao neke e-maile gde uključuje Reuters i AP, malo se nisam ono svestio, ja sam imao tehničar, nisam mogao sve to naši da slikam i da šaljem slik. Na svu sreću video sam, jel to kada daš Reutersu to... gotovo, znaš, što svi objavljaju za dž. Da, da. A ja sam dao publikacijama samo, znaš. I Dobro, ti u tom trenutku ne znaš, ni ne sumnjaš da je to poslednji koncert. Ni ne sumnjaš, ali pazi, ona je kasnila. Prva stvar. Novine se zaključuju. Ovi zovu telefonom non stop i ure za slike. Ja ne znam šta da radim. I ona kada je izašla, ja sam malo... Ono izašlo je odmah pala, a ja ni ne vidim to, ali je bilo kratak, visoka bina i mali razmak, ono, znaš, pa nešto sa strane, opa je, ne vidim, pa ovo, ono, mučenje, najgore, ono. U svakom slučaju, ja sam poslao te nekoliko fotke, mislim da su novosti, nekoliko novina su objavile, znaš, i sve te slike, naravno, bit će jedan triptih i u Zrenjaninu, Amy,
te gde ona izgleda o tome o čemu mi sad pričamo i o toj nekoj fotografiji koja je bila nagrađena od Guardiana kao da, fotka znam, godine i tako dalje, ja to nisam pustio uopšte. Uopšte nisam pustio. Ja sam nekako, i sad kad gledam, prosto neverovatno, ja sam pronalazio fotke gde ona izgledala normalno, gde je bio neki osme, kao nešto, znaš, kao da je, ona nije ni jednog trenutka baš bila normalna, ali najnormalnije fotke što je moglo da bude, ja sam to pustio u svet, znaš. Ja sam poslao to moje agenciji odma nakon koncerta i to je odma otišlo u svet. A i onda sam se vratio u London i sećam se, bio sam na koncertu, ne znam koliko je vremena prošlo, kratko vreme bio sam na koncertu, bila neka njena rođaka, znaš, kao i rekli su da će sigurno Amy da dođe na taj koncert i ja vidim Raya, to je njenog menadžera i Bog zna kako javimo se, ali nije mi rekao Brian, nije me pitao da fotkam to i stvarno ja kao ostanem i ona je bila predgrupa čak, ta devojčica malo. I izađe stvarno Amy, to je u stvari bilo zadnji put kad je ona bila, mada je ovo kao njen koncert bio, znaš, ona je tamo samo jednu pesmu otpela sa njom i onako izgledalo je sasvim normalno, ništa nije bilo, znaš, kao da bi mogo da pričaš, da poredi sa Beogradom i to, i onda je ubrzo posle toga umrla. E tek kad je ona umrla, onda sam ja prošao kroz te fotke moje ponovo. I onda sam jednostavno pomislio da je okej da te fotke vidi svet. Dok je bila živa, ne bih to nikad uradio. Nikad. Zato što su strašne. Ali kad je otišla, onda sam mislio da baš treba da vidi to svet, to neko mučenje, to nešto šta je bilo u njoj, neki, ko neki demoni da su, znaš, a najneverovatnija stvar, to retko pričam o tome, pre svega svi su bili ljuti što je Amy kratko nastupala. To je najveća glupost. Ona je bila gost Mobija. Ona je otvarala koncert za Mobija. To kao i Red Hot Chili Peppers isto to nešto, ne znam za koga se, oni imaju ugovor takav gde sviraju 70 minuta recimo i zdravo, znači ona je uradila svoj posao. E sad, kako je uradila? Meni je Ray pričao da se kune, da ona ništa nije uzela, ništa nije pila, ništa, da prosto je neverovatno, znaš, da je bila potpuno normalna, što na neki način znači da ona glumila ono ludilo tamo na bini. I onda se desilo to što se desilo, valjda, znaš, ljudi su svi mislili da je Bog zna šta nešto, a priča koju ja znam od ljudi koji nju vole i mislim tužne su, šta god hoćeš, mislim, i u krajnjem slučaju rekli bi istinu, mislim. Oni mi kažu da ona uopšte nije bila na ničem, da je bila straight i sve, da je imala možda neku tremu. I tako se ona ponašala i u Dubaji, mislim da je bila i u Brazilu, na Bini isto pre Beograda, znaš. Ali kad dođe u Beograd i to uradi, onda to... Još se desila tragedija koja nema nikakve veze s tim. To što se njoj desilo, to je... Znaš, ja sam bio jednom, su me zvali da je fotkam, Daily Mirror je dao nagradu kao najbolja pevačica i kažu mi, ona je u Harley Streetu kod lekara i pozove mene PR, uzemo taksi, kupimo neku klopu usput u onom nešto, neki chicken, zaboravio sam kako se zove, i i dođemo kod lekara. Tu bio Mitch, njen tata, Ray, menadžer. Ja kako smo došli, ja kažem, kao, ajde to da uradimo nešto kao, znaš,
samo treba da drži to, ne znam, beli zid, du, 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 5 sekundi, gotovo, ja imam sliku, idem kući, radite šta god hoćete. Naravno, ne ide to tako. O, to je ovaj, kao, čekaj, pa, kao, gladna je, zna, ona sela, počela da jede, zove neko od gore, kao, e, telefon, zove Blake iz zatvora, mislim, to sam poslao za koje, ona silazi dole ni stepenice, mislim, znaš, ona uvek ima ona crne oči, kako se, maskara, kako se to zove, ono ovako se crno niz lice lije, ja kažem, see you later, goodbye, smakom si odem. Nije bilo nikad slike, razumeš? Nekako kao da su je čuvali, ali nekako treba da je čuje. Bolje bilo da mi je dala sliku, pa onda jedi, zmasti se, jedi, znaš ono, mislim, ali sve nekako bilo protiv te devojke, nevjerovatno, nevjerovatno. Ne, to je stvarno velika tragedija za takav talent. Ajde se vratimo na još jedan talent za kraj. Kako je bilo to raditi sa Bovijem? Pa, to je bilo... Ima ona neka fotka ispred voza. A neko kaže da nije volao da putuje avionom, je to tačno bilo? Jeste, istina. On je uvek QA2. Kako je iz Njujorka dolazi u Evropu, on uzme ovaj brod. I ide lepo brodom, čita knjige. I zato i voz, za Pariz je on išao, znaš, zato je išao i vozom, a ceo jedan voz su ovaj, kupili, zauzeli, kao se kaže. Zakupili. Zakupili. Jedan vagon za bend, njega i sve, niko nije tu mogao da bude od normalnog sveta. I to je osmišljena slika, znaš, meni su samo rekli da budem u toliko i toliko sati na Victoria, ne Victoria, da je to bilo, Waterloo Station, sad nije više tamo, napravili su St. Pancras gore, i ovaj, ja nisam znao šta se dešava, onda kad dođeš, onda ti kažu, e, Bov je obuko kao ovaj, specijalno delo za tu tvoju sliku, ti ga slikaš i on, ali pazi kako su ljudi čudni, ona izložba Bovio, znaš, što ide kao po svetu, no. I to delo i ona torba i cipele, to je izloženo. A nisu uzeli moju sliku da stave, da to neko vidi kako to izgleda, kad je ono samo jednom nosio to delo. Evo, delo ide svetom, a nisu uzeli sliku, mislim, koje su to gluposti. A dobro, slika je napravljena pre nego što on ulazi u voz da ide na turneju? Da, nije to turneja, bio je jedan koncert. Aha, dobro, sad, dobro. Znaš. Nije to turneja, to je ono bukvalno pozirana slika, znaš. Ili ono je tu kao neki English gentleman, ono kao u tweedu, delu, ono, znaš. To nije njegov stil, ali obuku se ide kao Englezu, Francusku, šta znam. Ne znam kako ti kažem. Mislim, bilo je, to je bila nečija ideja gde su oni, koji sam ja uvek ovečio, i odmah smo imali novine sledeći dan, znaš. To sve ide tako, to se osmisli, znaš, tako, Naomi Campbell, ja dođem, čekaju ljudi da treba da se pojavi, ja sam i sliku, pustio slike u novine, ovi kad dođu slikaju, ono, ove štampali novine. Da. Mislim, znaju one šta rade, sve organizovano. Da. Da, dobro, i za kraj, s kim ti je bilo najveće zadovoljstvo tvoje lično neko da radiš? Možeš nekoga da izdvojiš? Nije važno da li... Pa ja stvarno volim Kit Richardsa, mislim, on mi je nekako vanzemaljac. A čekaj, ali tačno da on ima u njegove nekoj kancelariji tvoju fotografiju koju si ti radio? Da. Ja sam napravio drugačiji portret. To je nekako, ne znam, to kad je potpisivao te knjige, što je samo radio u Njujorku i Londonu, nije. To su ljudi iz celog sveta došli, spavali danima ispred radnje. To je neviđeno, mislim, da, koje poštovanje ima ta čovjek. I ja sam čak, on je tako potpisivao, znaš, dodajemo knjigu, on potpiše, ovim uzmu knjigu, dodajemo knjigu, ja sam morao da kažem da preskoče jednu knjigu, samo da bi ja to nekako znaš, i on je ono, ja sam ga uvatio baš kad se potpisao i malo
sklonio se kao za drugu, samo malko ono, je, znaš sliku? Znam, mislim, znam. Ja mislim da je većina ljudi zna. I meni se dopala ta slika, znaš, i dopala se njemu. I onda sam ja napravio dva printa i poklonio, i on je radio neki podcast, nešto ono, odgovara na pitanja, znaš, u ofisu u Njujorku, gde sam ja bio, i znam tačno gde je to. Pa znači, to mu takve slike, ono, istorija, Rolling Stones, ali više kiteriča, se kažem, kad je bio mali, ono, znaš, sve to. I naše su mesta da okače moju tu sliku, i tu ima valjda kod njega negde, ja sam sliko to. On kad priča, znaš, nešto iz, sa dve kamere ga snimaju, i iza njega je ta slika, znaš, i lepo se vidi, mislim, da ispoštova me, znaš, mislim, to je lepa stvar. Ja kad sam radio to sa njim, on je sećam se, u Dorchester dođem kod njegov apartman, i Jane Rose, njegova menadžerka i divna jedna žena, koju mnogo volim, njih dvoje su ko jedno. Ona je 100 godina s njim. Jedino nju nije uspeo mi Jagger da otera. Sve druge zamenio. Sve. I PR-eve, i sve. Mislim, i ovu Lisu Fisher, neka nova peva, sve kao nova krv, kao neki vampir, jebote, mislim, neverovatno. Ali Jane je tu sa njim 100 godina i nema šanse. Ona je njegova menadžerka. Da, lična njegova menadžerka. Oni imaju svi menadžere, mislim, jedino Roni i Charlie imaju istog, valjda, sad menadžera. I to je, Cherry je dobila otkaz. To sam saznao nedavno kad su mi tražili neke Ronijeve fotke za ovu novu ploču njegovu, što je uživo snimljeno u Royal Albert Hallu, nešto sa Bobby Womackom i ovim Mick Taylorom, i to ima neke dobre slike. I zamisliti mene zovu čoveka odraslog, i mene taj đubre od čoveka zove i kaže, u ovi geti, oni traže mnogo para za to. Kaže, daj ti nama te slike, Ronića ti napiše lepo zahvalnicu na ploči, šta znam. Rekao, nema šanse. Rekao, ja sam sad u penziji, ja živim od tih mojih slika, to vreme da vam dajem slike je prošlo. I time sam rešio da verovatno više nikad neću slikam Rolling Stones, a i neću, baš me briga. Evo, sad će da izdaju ploču najvećeg njihovog koncerta u istoriji sa mojim slikama. Doviđenja, zdravo. Ne, jednostavno, znaš, dolazi vreme kad se čovjek seti neke stvari, znaš. Ja sam pravio kompromise u životu jer sam morao, jer sad ne moram više. Sad govorim samo istinu i pljujem u oči ladno, koje je zaslužio to, znaš. Kakav bre Roni, ja kažem, rekao, mogu ja da dobijem Roni neki crtež, ona je u Zagradi što prodaje za $2000, kao, može on meni da daje to, kao, eto, da imam ja jedan Ronijev crtež, ja ću dam se ja moje slika da na ploči. Nisam nikad dobio odgovor. Znači, završio sam posao. A što je najveća fora, to je bio koncert koji nije radio, nisu bile Rolling Stones, nego Roni, njegov solo projekat, znaš. Super je bilo sve, bio je Mick Hucknall, kome je danas rođen, na igrom slučaju. Pa evo, on, znaš, sve su bili, znaš, ono, bilo je dobra ekipa, dobar koncert, ja imam dobre fotke. Onog trenutka kada ti mene zoveš za fotke, automatski su fotke 50% jeftinije. Jer Getty meni daje samo pola od tog što naplati. Pazi, njemu nije ni 50% dovoljno. Hoće za džabe? E pa ne može. Nema više, brate. Hvala ti, Brian, što si bio tako iskren i stvarno imaš jednu prelepu karijeru iza sebe. Nekad bilo sve se spominjalo. Znaš, ja to tako gledam. To je kao neki moj prethodni život, ali vrlo lep život i vrlo ponosan sam na to, i hvala tebi što si me ugostila i
pitala neke interesantna pitanja, pa valjda će da se i dopadne našim slušalcima. I vidimo se na izložbi 30. E, da, 30. Zrenjanin. Tako je. Hvala puno. Ti dolaziš sigurno. Dolazim, pišem u inbox. Vidimo se. Doviđenja. Hvala, prijetno. Četiri četvrtine.